svih ovih godina nekako ja u stanu da... A naslov je četvrta prinova. Četvrta? Ne, gledaj. To je doslovno nemoralno prema planeti Zemlji, kome treba četvoro dece. Ja mislim se možda ću i zažaliti. Šta se to vas tiče? Sve već jednom napustila vrlo unisan posao. Trup i siti, svakak, sino se predunio. Neki su tako mladi još im glasovi nisu mutirali. Odakle ih hormoni za toliko vlada? Se vratu da opravdaju svoje odgovorne pozicije. A drugi su stari, kojima mladi radimo sa svih strana. Svakim danom sve mlađi, sposobni za posao za koji staž uopšte više nije ni bitan. Svom telu. Zvini, Danile, kao ovo je nešto što ti i ja radim u zajedno. Pa šta želiš da ja radim? Ja želim da i tebi kao i meni ovo bude prioritet. A ovo malo ko se šta će mi. Ne bi mi smetalo da mi otpadne. A noga mi je bila draga. Znam. Mama, slušaj, stvarno je jako jednostavno, vrlo, vrlo praktično. Mi se to kupili preko Danilove firme. Oni su partneri, pa su dobili još iznosno što popolstvo. Ja sam rekao, koštice od Kajsija, me pratiš, mama. Znači, ne moraš ništa da guliš, da secaš u tome cijela poenta, samo se to potrpaš u taj sopot, mlik, mama, i pritisneš dugme. Pogrešne stvari. Jedan ono što podnosi. Kobasice. A šta mogu kad kobasice? U jednom prosečnom ejakulatu pliva oko pola milijarda spermatozoida, to znači da sam ih ja samo u toku protekle godine primila oko 20 milijarda. Očekujem se da zatrudite prirodnim putem su oko 5-10%. Pošao onda. Da, kad pozim bicikl da provetrim isti malo. Ali budi pažni! Hoću! Ja zauvek kačim na vašu mrežu, pa sam se nasmjela. Njoj nije bilo. Ne radim baš ono skroz u struci. Ja sam se preorijentisala na digitalno. Ja retuširam fotografije, popravljam uglavnom žene. Pošto od njih najčešće izgleda treba popraviti. Displeju, dijareju, oliguriju, hemokoncentraciju, hiperkoagulabilnost. I u koju sam svaki dan sumnjala, jer sam neprekidno pokušavala da pošaljem sliku o sebi kako sam ženstvena, ali odlučna. No radimo, mama, kako da ne radimo? Evo ti, Daniel igra svoju igricu. Kaži. Svi koji svidaju gitaru, stekne devojke. Iako su introvertirani. I baš sam nameravao da poljubim ženu koju sam upoznao kada se jedna starica okliznula na mostu i pala. Bio sam u Berlinu, bilo je puno obaveza, nisam mogao da se javim. Nema veze. Meni ne moraš nikad ništa da objašnjavaš. Kari Radojčeva, ti sede svi roditelji male dece i jednostavno više nećeš imati... O, čao se! E, čao.